S jedne strane tvrdimo da žudimo za prirodom, da bar vikendom pobegnemo u nju. S druge strane, teško nas je navesti da o njoj brinemo ili da je makar ne ružimo. Kako je, uz malo dobre volje, Bager Bara postala predivno izletište, tema je ove komšijske priče. S Bager Bare u Ratkovu redovno su do sela stizali dimni signali, paljevine sa divlje deponije koja je ružila to divno parče prirode, namenjeno za nešto mnogo bolje. Dok grupa komšija nije odlučila da uzme sve u svoje ruke, da u slobodno vreme odvoze smeće, čiste, uređuju i da Bager Bari vrate prvobitnu namenu, da ljude vrate u prirodu. Ovo je jednostavno plod jednog drugarstva i ljudi tu iz komšilu, kad mogu tako da kažem, koji su proveli na neki način i svoje detinjstvo ovde, pre svega ribolovaca. Trebalo je više godina tu truda i rada da bi to stalo na neki način na noge. Međutim, mislim da je to danas mesto koje zaista ima jednu sjajnu perspektivu. Tek su, kažu, na pola puta. Spremaju terene nekim novim klincima za neke nove uspomene. Svi oni koji su upravo na Bager Bari naučili da plivaju, ulovili prvu ribu, prvi put poljubili devojku. Napravili su mesto na kom se sreću sve generacije, prošlost, sadašnjost, tradicije i budućnost, uspomene i potencijali sela. Ide sporo, ali napreduje. Omladina nam dolazi, pa svaku noć je to puno i šetača. Nemamo Dunav, nemamo kanal. Mi smo ovo iskoristili Bogom dato. Ovo nije Bager Bar, ovo je Zlatna Bar. Samo nam treba još malo sredstava oko pumpi. Imamo jedna pumpa od drugog gore da držimo uvek vodu. E, to nam je problem. To je jedna desetina ljudi i na kraju malo smo osmislili da pravimo i te vinčarske neka te kućice i da pravimo neka to sela. Đaci da nam dolaze, dolaze nam recimo škola tu. Počela je da dolaze druga, ali to je sve početak, svaki početak je težak. Naši planovi su vezani za izgradnju jednog stočarskog praistorijskog sela, gde bi hteli da prikažemo taj stari način života i da ga vežemo za našu modernu tradiciju, a to nam je prosto značajno iz razloga, pre svega da opet se vraćam na najmlađe, da mogu da vide kako je to nekad izgledalo, jer taj jedan način života je davno iščezao. Čak i onaj način koji je nama bio poznat do pre 20-30 godina iščezava. A mislim da je jako značajan, jer ukoliko se vežemo za tradiciju, to na neki način može da bude i opstanak malim poljoprivrednim proizvođačima, čiji su proizvodi vrlo značajni, vrlo kvalitetni, a možda danas imaju problem da se nađu na tržištu. Pa da ovo mesto, ako već nudi taj neki, kako ima neki turistički potencijal i nudi jedan takav program, našim gostima koji dolaze ovde iz mnogih gradova, iz Vojvodine i Srbije, iz uže Srbije, da im se pokaže šta to seljaci iz Ratkove okoline umeju da naprave, a siguran sam da možemo dosta toga da prikažemo. Da su na dobrom putu svedoči i činjenica da su upravo školarci pokazali interesovanje da učestvuju u pošumljavanju, poribljavanju, čišćenju, svim aktivnostima koje će im pružiti priliku da daju lični pečat toj oazi na rubu sela koja polako postaje njegov zaštitni znak. Pruža mi neko zadovoljstvo da nešto što sam voleo kao klinac, ovde sam... Ja nisam odrastao u Ratkovu, ali sam dolazio sam za vreme letnjih i zimskih raspusta, da nešto što sam voleo da danas ipak je sačuvano i dobilo je neki svoj smisao, da i današnja deca tu vole da dođu. S obzirom na to da imam dosta obaveza i posla, svaki slobodan trenutak gledam da iskoristim i da dođem na ovo jezero. Ispunjava me i zadovoljan sam i nekako volim da budem na vodi od malena.
volim inače pecanje. Samim tim što ovde u našem selu nemamo reku, ovo je jedina voda koju imamo i koju gledamo nekako da sačuvamo i da poribimo i jednostavno to nam je neko blago koje imamo u našem mestu. Jedna od najatraktivnijih riba ovde na našem jezeru je bas. Radi njega najviše i dolaze pecaroši, čak i ne samo iz Srbije, nego i iz okolnih zemalja, iz Hrvatske, iz Mađarske. Dolazili su, ja sam čak imao prošle godine goste iz Austrije, iz Nemačke. I samim tim njihov utisak je, oni su bili oduševljeni da na tako maloj površini ima toliko ribe i bilo je zaista lepih primjeraka štuke i basa tada. Što se tiče bele ribe, ima babuške, deverike, ima jako lepih primjeraka crvenperke, jaza, šarana, ima dosta i to lepih primjeraka, vatano je letos 3, 4, 5, 6 kila. Ubačeno je jedno desetak primjeraka amura, preko desetak kila. Mislim da se to može samo, da se na svest može uticati samo delima. Da bilo ko od nas mora da pođe od sebe, da očisti ono ispred sebe i da na taj način animira i čoveka koji je do njega. Recimo, jedan prost, praktičan primer, zamislite kad uđete u neko dvorište gde je apsolutni javašluk. Vama je prirodan refleks da spustite i ono vaš višak smeća koji imate, da li je to opušak ili neka kesa, vi ćete jednostavno odstraniti. Ako uđete negde gde je sve sređeno, što bi se reklo kao pod konac, tu je već čovjek obaziv i već pita domaćina gde može da odloži smeć i tako dalje. Tako da, važno je stvoriti ambijent i onda se tu se zaista vrlo onda jednostavno menja svest. Uz ovo selo polako niče još jedno koje će verno čuvati sve što je Ratkovo nekad bilo. Otvorit će njegova nova poglavlja. Okupit će toliko različitih generacija koje spaja ista ljubav prema prirodi. Odlazimo od njih mirni i uvereni u jedno. Uz malo dobre volje ne samo da menjaju svest, menjaju i svet na bolje.